Ja sam došao pre svega da vidim opremljenost javnog preduzeća Komunalac. Kao što vidite, imaju dosta pristojan, lep, modern vozni park. To je samo deo kamiona, 6 kamiona je trenutno na terenu i prikuplja otpad. I mnogi u Srbiji misle da mi opslužujemo vrlo kvalitetno ovaj deo komunalne delatnosti, komunalnih usluga. Na ovom nivou na kom jesmo, jeste vrlo kvalitetno, ali mi želimo da taj nivo znatno unapredimo. Zbog toga ulazimo i u proces primarne separacije, a već uveliko, ja se nadam da ćemo to obići i sa vama medijima, se radi na regionalnoj deponiji na procesu sekundarne separacije. Da bi sekundarna separacija bila što je moguće kvalitetnija i bolja, naravno da moramo da odvojamo otpad na mesto njegovog nastajanja, a najveći broj otpada, odnosno najveći procenat i količina otpada, nastaje u domaćinstvima. I zbog toga smo ušli u ovaj projekat primarne separacije. Treba da ljudima podelimo kante gde će oni vršiti tu primarnu separaciju, kao što je direktor rekao, na mokru i suvu kantu. U toj suvoj kanti je maltene ambalaža, u mokroj kanti je sve ostalo. I ovi kamioni treba da sakupljaju taj suvi otpad. Posle toga ti kamioni idu na regionalnu deponiju i idu u postrojenje za sekundarnu separaciju. Mogu onako zvanično i nezvanično da kažem da je postrojenje za sekundarnu separaciju već proradilo. Očekujemo ministarku da dođe i da to zajedno posetimo, a cilj je bolje upravljanje otpadom integralno, dakle na svim nivoima, što je moguće manje otpada da se deponuje na samoj deponiji, a što je moguće više otpada da se prerađuje i ide u sekundarnu sirovinu, odnosno da iz njega imamo neku ekonomsku dobit. Sledeći nivo jeste kompostana, da ne deponujemo biorazgradivi otpad, nego da od njega pravimo đubrivo koje će se koristiti pre svega u Komunalcu za travnjake, ali naravno i u domaćinstvu. Tako da kada sve to zaokružimo, primarnu separaciju, postrojenje za sekundarnu separaciju, kompostana, ja se nadam da će naša deponija biti u sistemu sa Komunalcem jedna od najmodernijih u Evropi, da ćemo vrlo malu količinu otpada deponovati na samoj deponiji, a da ćemo najveću količinu razgrađivati i ponovo upotrebljavati. Dakle, to je taj krug. Ja se zahvaljujem donatoru, švedskoj vladi i Evropskoj uniji. Kao što vidite, dva moderna kamiona marke Ford. Svaka od ovih kamiona vredi oko 120.000 eura. Treba da stigne još jedan kamion i, kao što ste čuli, oko 2.000 kanti. A, naravno, 11.000 kanti koji će se podeliti ljudima. A naravno o posebnim finansijskim stvarima i o uslovima koje smo radili na regionalnoj deponiji ćemo kada posetimo postrojenje za sekundarnu separaciju.